Mirisi su ono čega se jasno sećam dok evociram neke uspomene iz prošlosti. Naprimer, miris bagrema duž cele Kanalske ulice, pa miris baštenskih zumbula iz besprekornog dvorišta porodice Šulc. Tu iza kuće imali smo našu šumu. Početkom proleća bismo je onako dečje čoporativno prelazili uzduž i popreko u potrazi za ljubičicama. Uglavnom smo tragali za belim ljubičicama. Ne zato što su bile lepše, nego su bile ređe od plavih. I mi smo se uvek takmičili ko će ih pronaći, nabrati više i poneti tu neku našu internu titulu pobednika. Satima smo lutali po šumi, a onda se gladni, umorni vraćali svako svojoj kući na užinu, da bismo posle ponovo izlazili da pravimo ciku, viku, galamu i graju na tim našim klupama ispod bagrenja. Ispod bagrenja koje je imalo prelepe bele, nanizane, sladunjave cvetove. Zaista jedinstvene. Našu ulicu sa okolinom meštani su zvali Kanal, a mi smo logično bili deca s kanala. Naša mala družina brojala je 6 članova. Bilo je tu i mlađe dece, ali ona nam tada nisu bila interesantna. Nekako su nam interesantnije bila deca koja su ovde dolazila sporadično kod baka i deka na letnjem i zimskom raspustu ili na vikendice kojih je u ono vreme ovde bilo baš puno. Tada nas je bilo više i igrali bismo se indijanaca i kauboja u šumama. Sakupljali kamenčiće različitih oblika. Razmenjivali klikere, sličice. Kupali se u kanalu i skakali sa te naše skakaonice. I opet ono naše takmičenje ko će zaroniti dublje, ko će otplivati dalje. Preplivavali smo kanal koji nije bio nešto širok i preko u šumi brali kupine. Jeli smo ih do iznemoglosti. Vraćali se umazanih usta, crvenih prstiju i musavih obraza. Danima nismo mogli skinuti tu boju sa sebe. Obožavali smo ta naša leta. Nama početak leta nije beležen kao ostalima po kalendaru. Leto bi nam stiglo onog momenta kada su teta Jelena i čika Bora, jedan bračni par iz Sombora, negde početkom maja dolazili svojim kamperom tu među Topole. Može ta naša detinja radost, kamper, mreža za ljuljenje, pa gumeni čamac, šareni suncobrani. Oni bi ovde ostajali do sredine oktobra i bili nam garancija da leto nekim čudom i pored kiše i u oktobru traje. Svako godišnje doba je na kanalu bilo intenzivnije nego bilo gde drugde. A valjda zato što smo sve ovde imali. I šumu za trčanje, i branje ljubičica i ostalog rastinja. Reku leti za plivanje, istu tu reku u zimi kada se zaledi za klizanje. Pa uzbrdicu za penjanje i nizbrdicu koja nam je leti bila staza za spuštanje biciklima. Kočili bismo prednjim kočnicama i padali u prašinu, a zatim celo leto šetali pečate u vidu modrih kolena. Ista ta nizbrdica je zimi služila kao staza za sankanje i sve 2 u 1. Čamac za pecanje, lovili bismo ribice i odmah zatim ih puštali u vodu. Imali smo i opalo lišće s jeseni za meko uranjanje. Jednostavno, bio je to naš svet u malom. U ono vreme naših 6-7 porodica je bilo jedinstven primer kako svi narodi i narodnosti mogu složno i lepo živeti. Mešoviti brakovi iz svih krajeva tadašnje Jugoslavije našlo je svoje mesto baš ovde u ovih 10 kuća na kanalu. Naprimer, moji roditelji su bili Crnogorac i Šokica. Levo od nas Ličanin i Bosanka. Desno Srbin i Mađarica. Pa Hrvat i Hrvatica, Šokac i Šohica. I svi složni, svi sa različitim dijalektima, ali svi su se isto voleli.
dođi kući, hodi, hodi, hajde, dođi, hodi, dođi, hajde. Aj, tako, i tako, tako, tako. Hoćemo da se kupamo? Okej, hajde Boja, hajde, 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 dođi, dođi. Pa ti naši čuveni riblji paprikaši nedeljom u kotliću, roštiljanja. A svake nedelje u drugom dvorištu. Pa vicevi naših roditelja čiji smisao tada zaista nismo razumeli. Pa svi oni praznici gde smo razmenjivali poklone, svi zajedno. 2 Božića, 2 Uskrsa, Nove godine. Pa duge, tople letnje večeri sa mekikama i palačinkama koje su ovde na kanalu imale poseban ukus. I zimske s prženim suncokretom i pucanim žuto-belim slanim kolkicama. Bože, koliko smo ovde bili srećni. Koliko su nam samo bezbrižnosti, ljubavi i pažnje i nekog zdravog odrastanja pružili ti naši roditelji. Bilo je ovo naše parče sveta. Naši roditelji su kanalsko naselje onako interno među sobom zvali gradić Peyton po nekoj seriji koja se tada davala. A nalazili su valjda sebe u tim likovima i nekako uvek zbijali šale na njihov račun. Ostalo mi je u sećanju da je od svih najnasmejanija, najopuštenija i najvedrija uvek bila moja mama. Ona je bila i organizator, i pokretač, i planer, i uvek svima oslonac. Bila je i neko ko nas je naučio kako se neverovatno lako i lepo živi, bez nervoze, bez žurbe, sa tim ogromnim strpljenjem i beskrajnim razumevanjem za sve i svakoga. U godinama koje slede rodila se moja sestra. Ona je mom životu dala posebnu notu i dodala neke nove boje. Rodila se tu još po koja beba i oni su kasnije stvarali neku svoju posebnu, drugu priču i zajedništvo. Uglavnom svima nam je kanal bio odskočna daska, neka baza, mirna luka, sve ono zdravo na čijim osnovama treba da gradimo neku svoju budućnost. Mi smo je zaista i gradili. Onda se odjednom dogodilo da se vreme pomerilo još malo i mi smo preko noći prestali da budemo deca. Otišli smo s kanala i stvarali neke svoje porodice, a tamo smo ostavili naše roditelje sa pokojom Borom i Sedom više, ali i dalje pun entuzijazma, sa smislom za šalu i nekim novim izmišljenim međusobnim forama i fazonima, samo njima znanim. U tu sreću sam se uvek rado vraćala sa svojom mikroporodicom, koja je sa onom u kojoj sam odrasla činila novu, još čvršću celinu. Dolazili bismo na nedeljne ručkove, na isto one palačinke mog detinjstva. Upoznate zagrljaje mame koji su i dalje bili sigurnost i toplina svima nama. Dobro, dobar dan. Dobar dan.
10 jaja. Ali, Janka, dobro. Dođi poslije na kafanka. Jesmo. Kako one idu tu? Ajde sa pričom. Ajde, bravo. Bravo. Zoro, meti to i samo rani kuku. Jesmo ranio zeševe, Luka? Gotovi. A vode kozama? Koga me ne budu žedna. Dobro. Ako gotovo, Ajde tamo. a kad se nije bude. Lola, kući za Lola. Lola, kući. Idi dobro. A onda su stanovnici kanala počeli da se proređuju. Polako je iščezavala ta kolektivna radost, odavno već zajedničko roštiljanje i riblji paprikaši i sve što je ovo mesto činilo nekadašnjom srećnom komunom. Jer kako su lagano odavde odlazili ljudi na neko drugo, valjda uzvišenije mesto, na žalost, na period zauvek, sve je prestalo biti bajka. Odjedno sam primetila kako se trava pretvara u korov, skakona u gomilu sklepanih, trulih, škripućih dasaka, naša reka u baru punu žabokrečine. Ona živahna nekadašnja ulica je postala pustara. Interesantno da su nestale boje, mirisi, palačinke, nestala je toplina. Nestao je zagrljaj i veliko srce koje nas je čekalo na ulasku u dom našeg detinjstva. Tamo se sada čuje ta preglasna tišina uz gomilu uspomena potkrepljenih kutijom fotografija koje na neki čudan, nostalgičan način bole, jer surovo podsjećaju da onog koga je bilo i onog čega je bilo za nas koji smo živeli ovu priču, zaista nikada više neće biti. Ali sigurna sam gde god i s kim god da je otišla ta sreća koja je krasila ovo mesto, u zaborav nije i nikada neće. A možda se i vrati ako izdanke neko ponovo zasadi, ako reku očisti i ono što je porušeno popravi. Jer verujem da se sve može obnoviti u nekom možda drugačijem i novom obliku, sa nekom novom decom i ljudima koji posjeduju nekadašnju toplinu ako postoji sutra. A sutra uvek za nekog postoji. Hodao sam korak po korak kao da hodam prugom, prag po prag. Sa samo 20-ak koraka prošao bih prostorom jednog veka. Vraćao sam se i opet hodao pored fotografija. Čitave generacije ležale su tu, pored mene, sabijene na dužinu od nekoliko koraka. Hodao sam po toj pruzi sastavljenoj od 100 fotografija. Na svakom koraku otvarali su se novi prostori koje su naseljavale osobe koje su davno napustile ovaj svet. Zavlačio sam se u pukotine vremena, osluškivao glasove, a ostala je tišina.